da uzmemo za primjer, prvi neka bude Svarogova zvezda. Ja sam napravio jednu čuvarkuću ovako, to je Svarogova zvezda u jarilo suncu. Šta je bitno kod Svarogove zvezde? Ona je ostavljena nama od rodonačelnika Panteona našeg i nosi njegovo ime, a inače ima oblik strukturalne formule hemoglobina u našoj krvi. Jako, jako bitan simbol koji nam je ostavljen u amanet da se mi prisetimo šta je bitno za naš imunitet i šta je jako bitno za, za naše zdravlje, razvoj i normalan rast roda. Vrlo retko se sreće, znaš, pošto nju su uzeli raznorazne sad laboratorije pa malo preoblikuju, koriste kao neki atom ili kao, znaš, vidiš da podsjeća na te, ali simbol koji, koji zapravo ima, ajde još nešto samo da je vratim, da pokažem ako nije problem. Primetit ćeš da središnji deo je romboid. Mm-hmm. To ćemo sad proći kroz sve druge znakove i primetit ćeš da se taj obrazac ponavlja stalno kod naših tih predačkih simbola i objasnit ću posle zašto je to bitno, zašto oni koriste taj znak kao osnovu. To je onako ukratko o Svarogovoj zvezdi i to je jedan simbol koji u stvari služi za čuvanje sećanja na sve naše ove pretke, pošto mi svi smatramo da smo Svarožići, deca Božija, ali i na to šta je bitno da bi naše zdravlje bilo onako kako treba da bude i da bi deca imala roditelje, roditelji imali svoje pretke i svoje potomke i da svi dovoljno dugo žive da prenesu znanje rodu. Jedan od bitnijih znakova, retko se kažem sreće, ali evo sad malo obnavljaju se te do pre deseta godina nismo mogli nigde da vidimo, a sad već sve više i više se pojavljaju ti drevni simboli. Zašto baš u jarilo suncu? Pa mi smo narod koji jako obožava sunce i to nam je jedan od osnovnih, da kažem tako, kultova iz tih starih znanja i tih starih nasleđenih običaja. I posle u hrišćanstvu i u raznim etapama našeg života na ovoj planeti zadržalo se to obožavanje sunca, znaš. Uranak, odlazak na umivanje prvom rosom u komunizmu za 1. maj, u hrišćanstvu za Đurđevdan, a u stvari na Jarilov dan, to bi otprilike, ako dobro sračunamo, bilo negde 23. aprila, je u stvari stari običaj. To je običaj kada se mi okrećemo ka suncu, pozdravljamo Jarila koji dolazi da oplodi majku zemlju i počinje da niče i buja novi život. Tako da, ja to, možda to malo i moja fantazija, ja vrlo često stavljam u Jarilo sunce nešto, ali inače, Jarilo je ime sunca našeg, sunčevog sistema, znaš. Ima još u ovoj galaksiji dosta sunčevih sistema gde su druga sunca, nisu To smo ovako... Imao si ti jednu emisiju o dolasku roda na našu planetu. Mislim da je bio neki prevod i bilo jako ovako podrobno objašnjeno. A i tu se pominju te četiri rase i oni su došli iz četiri sunčeva sistema. Svako sunce imalo svoj sjaj pa se tako razlikuju boja očiju, znaš. Otuda brown oči, zelene, plave i one sivkaste koje su manje više već nestale sa ove planete. To je ti onako ukratko o Jarilo suncu, o tom kultu obožavanja. Inače, kao što sam pomenuo, na arhitekturi ti ćeš uvek naći ili sunce u izlasku, ili sunce u zalasku, ili u potpunosti sunce na kući, što je ljudima značilo kada sagrade dom gde će živeti, da pokažu svom Bogu da je da ga oni poštuju, da očekuju zaštitu od njega i to je bila svojevrsna majlija za kuću, zaštita kuće. A evo kad smo već kod toga, kad smo pomenuli arhitekturu, isto bitan znak koji je onako...